Četvrto poglavlje. Mlinara dovedoše na drugi dan kasno uveče, u odaju u kojoj je konačio veštac iznad stražare. Doveo ga je vojnik u plaštu s kapuljačom. Razgovor nije dao posebne rezultate. Mlinar beše preplašen, mrmljao je i mucao. Vešcu su više govorili njegovi ožiljci. Striga je imala ogroman razmak vilica i zaista oštre zube. Veoma duge gornje očnjake, ukupno 4, po 2 sa svake strane. Kandže zasigurno oštrije od mačijih, mada slabije povijene. Samo zahvaljujući tome, mlinar je i uspeo da se iščupa. Završivši pregledanje, Geralt dade znak mlinaru i vojniku ispraćajući ih. Vojnik odgurnu čoveka kroz vrate i svuče kapuljaču. Bio je to Foltest lično. Sedi, nemoj ustajati, reče kralj. Ovo je nezvanična poseta. Da li si zadovoljan pregledom? Čuo sam da si pre podneva bio u dvorcu. Tako je, gospodaru. Kada ćeš pristupiti poslu? Do punog meseca ima 4 dana. Posle toga. Želiš li da je vidiš pre toga? Nema potrebe, ali si, princeza, bit će manje pokretljiva. Striga, majstore, striga. Ostavimo se diplomatije, princeza će tek biti. O tome sam u ostalom i hteo s tobom da popričam. Odgovara je nezvanično, kratko i jasno. Hoće li ili neće biti. Samo mi se nemoj braniti tim svojim kodeksom. Geralt protrlja čelo. Potvrđujem kralju da se urok može skinuti, iako se ne varam, upravo provodeći noć u dvorcu. Treće pevanje pedla, ako zatekne strigu izvan sarkofaga, otklonit će urok. Tako se sa strigama obično postupa. Tako jednostavno? Nije to jednostavno. Prvo treba preživeti noć. Moguće si odstupanje od norme. Naprimer, nekad nije dovoljna jedna noć, već 3, i to zaredom. Ima takođe i slučajeva, no beznadežnih. Tako je, ozlojedi se Foltest. O tome stalno slušam. Ubiti čudovište jer je slučaj neizlečiv. Majstore, siguran sam da je neko s tobom već razgovarao. Šta veliš? Poseci ljudožderku na samom početku, bez okolišanja. A kralju ćemo reći da drugačije nije moglo. Kralj neće platiti, ali mi hoćemo. Veoma zgodan plan. I jeftin. Jer kralj će onda narediti da se veštac poseče ili obesi i zlato ostade u džepu. Kralj će bezuslovno narediti da se veštac pogubi. Namršti se Geralt. Foltest je dugo gledao u oči Riva. Kralj ne zna, reče konačno, ali neka veštac ipak računa na takvu mogućnost. Sada je Geralt zaćutao. Nameravam da uradim šta je u moje moći, reče posle kratke tišine. Ali ako pođe po zlu, moraću da branim sopstveni život. Vi biste, gospodaru, takođe morali da računate na takvu mogućnost. Foltest ustade. Ne razumeš me, nije o tome reč. Jasno je da ćeš je ubiti ako postane vruće. Dopadalo se to meni ili ne, jer u protivnom će ono ubiti tebe, to je sigurno i neizbežno. Ne razglašavam tako, ali ne bih kaznio niko ko bi ubio u sopstvenoj odbrani. Ali ne dopuštam da bude ubijena bez pokušaja da se spase. Već su pokušali da zapale stari dvorac, gađali su je strelama, kopali rupe, podmetali mreže i zamke, sve dok nekolicinu nisam obesio. Ali ne radi se o tome. Majstore, slušaj me. Slušam. Posle trećih petlova neće biti strige, ako sam dobro razumeo. A šta će biti? Ako sve krene po dobru, 14-godišnja devojka. Crvenih očiju sa zubima krokodila. Normalna devojka, ali samo... Samo šta? Fizički. Eto ti belaja. A psihički? Za doručak svakog dana vedro krvi? Devojački batak? Ne, psihički, teško je reći. Cenim na nivou, šta ja znam, 3-godišnjeg, 4-godišnjeg deteta. Biće joj neophodna brižna nega duže vreme. Razumem. Majstore, slušam. Da li se to može vratiti kasnije? Veštac je ćutao. Aha, reče kralj, može. I šta onda? Ako bi posle duge višednevne klonulosti umrla, treba spaliti telo. I to odmah. Foltest se ražalosti. Ne mislim ipak da bi do toga došlo, dodade Geralt. Radi sigurnosti daću vam, gospodaru, nekoliko uputstava kako smanjiti opasnost. Već sada... Nije li prerano, majstore, a šta ako? Već sada. Prekinu ga Riv. Svašta biva, kralju. Može se dogoditi da ujutru u kripti pronađete otčaranu princezu pored moga leša. Zar tako? Uprkos moje dozvoli samoodbrane, do koje ti je čini mi se veoma stalo. Stvar je ozbiljna, kralju. Rizik je veliki. Zato slušajte. Princeza oko vrata uvek mora nositi safir. Najbolje bi bilo inkluz na srebrnom lančiću. Uvek. Dan i noć. Šta je to inkluz? Safir s vazdušnim mehurom unutar kamena. Pored toga, u odeju koju bude spavala s vremena na vreme treba paliti grančice smreke, zajika i leska u kaminu. Foltest se zamislio.
Hvala ti na savjetima, majstore. Upotrebit ću ih ako... A sada ti mene slušaj pažljivo. Ako zaključiš da je slučaj beznadežan, ubićeš je. Ako skineš urok, a devojka ne bude normalna, budeš li imao i trunku sumnje da si u potpunosti uspeo, i onda je ubij. Ne boj se, ništa ti ne preti s moje strane. Vikaću na tebe pred ljudima, isteraću te iz dvorca i iz grada. I to je sve. Nagradu naravno nećeš dobiti. Možda nešto iskamčeš, znaš od koga. Za trenutak su ćutali. Geralte, Folta se prvi put vešcu obrati imenom. Molim, koliko istine ima u pričama da je dete takva rijada moja sestra? Ne mnogo. Uroci nastaju tako što ih neko baci. Nijedna kletva ne nastaje sama. Ali mislim da je vaša veza sa sestrom bila uzrok čini, pa i takvog ishoda. Tako sam i mislio. Tako su govorili neki od znajućih, mada nisu svi. Geralte, otkud nastaju takve stvari, uroci magija? Ne znam, kralju. Znajući se bave proučavanjem uzroka tih pojava. Za nas vešce dovoljno je znanje da takve pojave može izazvati usredsređena volja. Kao i znanje kako je suzbiti. Ubijati? Najčešće. Za to nas u ostalom najčešće plaćaju. Retki su oni koji žele skidanje uroka kralju. Po pravilu, ljudi jednostavno žele da se sačuvaju od opasnosti. Ako pak čudovište ima ljude na savesti, onda se pojavljuje i motiv osvete. Kralj je ustao, načinio nekoliko koraka po odeji, zastao kraj veščevog mača koji je visio na zidu. Ovim? Pitao je, ne gledajući u Geralta. Ne, ta je za ljude. Čuo sam. Znaš li šta, Geralte, pođi ću s tobom u kriptu. Nikako. Folte se okrenu, oči mu zablistaše. Znaš li ti, čarobnjače, da je ja nisam ni video? Nikad se rodila, a ni posle, bojao sam se. A možda je nikad i neću videti, nije li tako? Valjda imam pravo da je vidim, makar kad je budeš ubijao. Ponavljam nikako, to bi značilo sigurnu smrt, uključujući i mene. Ako bih oslabio pažnju, volju, ne kralju. Folta se okrenu i krenu ka vratima. Geraltu se za trenutak činilo da će izaći bez reči i pozdrava, ali kralj se zaustavio i pogledao ga. Budiš poverenje, reče, i pored toga što znam da nisi cvećka. Pričali su mi šta se dogodilo u krčmi. Siguran sam da si ubio te lupeže samo radi priče da bi uzbudio ljude, mene. Meni je jasno da si ih mogao savladati bez ubijanja. Bojim se da nikad neću saznati da li odlaziš da spaseš moju ćerku ili da i nju ubiješ. Ali mirim se s tim. Moram tako. Znaš li zašto? Geralt ne odgovori. Jer mislim, reče kralj, mislim da ona pati. Je li istina? Veštac uperi u kralja svoj prodorni pogled. Nije potrdio, nije klimnuo glavom. Nije načinio ni najmanji gest. Ali Foltest je znao. Znao je odgovor.